nego da rade. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević, replika na izlaganje gospodina Pavićevića, pa onda vi imate ne samo jedno, gospodine Pavićeviću. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, ja sam naprosto iznenađen, da ne kažem i uvređen, zato što jedan akademsko čestit, docent ili docenat, oba izraza su pravilna, nije uspeo u svom amandmanu da razluči kada se upotrebljava predlog s, a kada predlog sa. Dakle, zbog ovih učenika gore, budućih studenata, kojima takvi docenti mogu predavati, ja sam dužan da kažem da se predlog sa upotrebljava, ako ćemo akademski čestito, s obzirom da je predlagač amandmana predložio i zakon o visokom obrazovanju, se predlog sa upotrebljava ispred reči koji počinju sa s, z, ž i š. Sve ostalo upotrebljava se predlog s. Toliko o tome da jedan zemljoradnik mora da upozorava jednog gotovo profesora, jednog učitelja na visokim školama, jednog docenta ili docenata, da ga upozori na pravopis srpskog jezika kada se predlog s upotrebljava, a kada predlog sa. Ukoliko su oni stvarno pisali ove amandmane, onda imam zamerku. Ali ja verujem da to nije greška prethodnog govornika, da je to greška nekoga ko njima piše amandmane i stoga mislim da tu grešku oni vrede da podele. Što se tiče reči delati, ja nemam ništa protiv da je upotrebljavaju, ja razumem oba jezika, dakle mislim da je ispravno da njihova vinost kaže da vinciliri, vinodelaju i vinodelaju.